Odlično znaš gde si došao. Milan Milošević urlao na Tomovića. Sinoć je emisiji pitanja gledalaca došlo do teme informacija koje zadrugari dobijaju iz spoljnog sveta. Milan Milošević je tada rekao Vladimiru Tomoviću da je dobio informaciju od reporterki na kapi da je suđenje otkazano, ali mu je Vladimir nije verovao. Ove priče nas se ne tiču, ovo su pitanje gledalaca. Odlično znaš gde si došao, vrištao je Milan. Dobio si vjerodostojnu informaciju da je suđenje otkazano, kao i svi zadrugari, dobijat informacije isključivo od reportera, dodaje voditelj. Zbog čega meni taj reporter ne odgovara na jedno pitanje? Zbog čega ja stotinu puta pitam za jednu stvar? Dva meseca čekam jednu informaciju, rekao je Tomović. Dobro, ja ti kažem, po meni kod Justina, ja te savjetujem, a što se tiče suđenja, to znaš da je otkazano, rekao je Milošević.